Nenad Vasić dugo igra fudbal. Bilo je nepravdi, pretpostavljam, igrao si za mnoge klubove. Danas nije ovde pobedio fudbal. Danas su ovde pobedili neki ljudi koji su van fudbala, koji u stvari režiraju vaše sudbine. Miletu Tomiću su suze malo čas pošle na oči. Pa šta da kažem, evo, u ovoj polusezoni, ovaj drugi put smo namešteni. Znači, studijemo, uzimali bodove, malo je, znači, igrač, što su nam istavili, malo je. Ajde sad i penal, jer ljudi ne mogu na šansu da naprave jednu šansu, a nas sputavaju. Pa, dok li će ovaj futbol da ide ovako, ja ne znam. A šta je bilo kod penala? Šta je bilo kod penala, najbolje će se vidjeti na snimku, ali ja sam bio mnogo blizu, tako da kontakta nije ni bilo. Njihovi igrač još hoće da ga rukom dohvati, ne može ni da ga dohvati. A kamo li penal, to je sramota. Još plus je slučenja Mileta Tomića, jednog džentlemana. Čovjek, naš šef je prišao da kaže savjet kako, šta možda da igramo, raspored, on mu daje crveni. Pa nije samo i njemu dao i štoper našem.